je išlo da opeje se. A ja i kažem, šta je bilo? Pa pričala sam sa Pejom, nećemo više da odgovaramo na pitanje naša, drugačije ćemo, nećemo više da se svađamo, ne znam ja šta je rekla. Što sam ja slušala njihov razgovor, pričali su o rehabu njihove. Sam crkla od smeha i na kraju kad su mi se smučili, izašla sam iz izolacije, ne mogu da ih slušam, povraćam mi se koliko su mi dosadni. I ja kažem, dobro, a Peja, kažem, spremio večeru, mrvici, tortilju s jajima, kačkavanjem, još kako je bilo dobro, nekad je skoči. I otišla napolje. Ja kažem, gde ćeš napolje, vratica vamo? A ja na Peju večeraju. Izlupala ga jutros. Kad je to bilo? Jutros dok sam ja bio tu na cigari. I sam bio. Kako smo rekli da spavam? Ja sam legla odmah. Sjela šminku dok sam iz izolacije sve odmah. A kako ti to nije rekla s kraja na kraj sobe, si ti to rekla? Ne, ja sam rekla u pušionici, ja sam otišla da sipam vodu. I vidimo ona sedi tu i ovi svi. I oni pričaju, ja prišla da sipam vodu i vidim svi ćute. I ja je pitala šta je, zašto plače. Ona kaže da sa Pejom ima dogovor, više neće da se svađaju. I ja kažem, dobro, i ne znam kako je došlo do toga, ja je kažem, što spremi večer. To je probudio nas. A on došao i donao večer. Da, tortilju sa jajima, kačkavalj, nešto drugo. Donao nešto slatko, posle 2 puta nas budio. I? I posle, i ona je izletela iz pušionice napolje. Ja se vraćam iz kopela i vidim Kristina u prolazu sad, jedan je izlupala Peju u večeraju. Ja sam se vratila da spavam, ne znam šta se desilo. A šta je Peja radio u večeraju? Tamo se preselio sad kad je Đole otišao.